Pa dobro, kao što je selektor Dejan Savić me pomenuo pred sam odlazak, otišli smo u Dubaj da treniramo i da igramo uz put. Imali smo taj, da kažemo, drugi bazični deo priprema u sklopu, da kažemo, ove letnje sezone gde nas, da kažemo, na kraju očekuje Evropsko prvenstvo u Budimpešti. Kao što ste videli, imali ste priliku, što je meni izuzetno drago, su naši ljudi ipak imali priliku da vide i polufinale i finale u direktnom prenosu. Odradili smo to na zaista jedan impresivan način. Ne bih sad pridavao preveliku pažnju osvajanju još jedne svetske lige. Nama je to, eto, kažemo, samo jedna potvrda naše kvaliteta, koju smo, da kažemo, i do sada veoma dobro smo svesni, kažemo, svog kvaliteta, ali eto, jednostavno, lepo je kad se vratite sa još jednim zlatom. Ono što nas očekuje, ono što nam je glavno i prioritet ovog leta je Evropsko prvenstvo u Budimpešti, gde nas očekuje, da kažemo, eto, ta Mađarska s kojom smo igrali u finalu. Srpskoj reprezentaciji sigurno da samopouzdanja nikad neće faliti, jer stvarno mislim da ako se okrenemo iza sebe i pogledamo kakve igrače imamo i kakav stručni štab čini ovu reprezentaciju, zaista ne znam koga bi smo trebali da se zaista plašimo. Možda u stvari jedino nas samih, koji možemo sigurno u nekim trenucima da budemo destruktivni, ali smatram da ukoliko se svi uslovi ispune van bazena, da ćemo, da kažemo, mi samo dobiti još veći elan i sa još, da kažemo, većom motivacijom otići na Evropsko prvenstvo u Budimpeštu. Zaista nemam šta da kažem, ekipa Mađarske je odigrala, da kažemo, jedan lošiji meč u finalu. Mi smo to iskoristili, verujte, mogla da bude i veća razlika, ali eto, jednostavno došlo malo i do našeg opuštenja, četvrtfinala, tako da Žiža Crne Gore, ona nije u punom sastavu. Vidjet ćemo šta ćemo očekivati od njih u Budimpešti, ali bi sigurno da će to biti mnogo, mnogo jača i konkretnija ekipa od ove koji su poslali u Dubaj. Pa znate šta, kod rezultata koji je bio, da, i svesno i nesvesno, mislim da je pre svega, da kažemo, eto, neko opuštenje, smo videli da je to. Iskreno, i šesta utakmica bila u šestom danu, gde smo trenirali svakog dana pre podne sa teretanom i ostalim, da kažemo, propratnim treninzima, tako da nije bilo lako. Mislim da je tu došlo malo i do blagog zamora, ali, Bože moj, najbolji mogući način smo se vratili iz Dubaja i to je to, nastavljamo pripreme za Budimpeštu. Nemojte to da me vidite. Ja bi se samo zahvalio, nema to veze, ja bi se samo zahvalio svoje ekipi koja me podržala, da kažemo, zbog koje sam bio proglašen za najboljeg strelca, a što se tiče MVP-a, to stvarno neka procene ostali. Meni zaista je najbitnije da smo mi osvojili zlato i da se vraćamo kući sa peharom, a to je najkorisnije. Danas se pamti, sutra se zaboravi, nije toliko bitno, zaista.